Autobus neuobičajeno kasni. Nasmejana deca ushićeno, ali strpljivo čekaju. Ipak kažu, jedva čekaju da pokažu šta su naučila. Znaš da plivaš? Znam, Kada si naučila? od juče. Još nisam savršeno naučila. Ne mogu da se upustim baš. Kada dođe automobil, taj minibus, svi vrište, jedva čekaju. Njihova sela udaljena su od Niša tek 10 kilometara, ali za mnoge je to daleko, bolje reći skupo. Seoska sredina čak i u blizini velikog grada malo toga može da im pruži. Baš zbog toga smo i došli uz ovakav projekat, jer su relativno male mogućnosti da za decu iz ovih krajeva, pošto nemamo u blizini neke veće vodene površine. Deca su prosto oduševljena, lepo im je, druže se tamo i tako. Instruktori plivanja kažu da se ova deca malo razlikuju od ostale. Poneko je imao strah od vode, ali se plivanju svi neobično raduju. Sigurno će im to trebati u životu da, ako ništa drugo, neke fobije svoje razbiju, što bi se reklo, da se oslobode nekih strahova, prvenstveno zbog zdravlja. Većina ove dece prva plivačka iskustva upravo su stekla ovde, pošto mnogi od njih nikada nisu bili ni na moru. Udruženje iz Kamenice jedno je od retkih koje se potpuno posvećeno bavi potrebama svoje zajednice. Osmeh na licima najmlađih je više nego uverljiv dokaz za to.